Dobro ljudi, evo nas ponovo u tutorial channelu. Šta ću mi to danas lijepo raditi u tutorial channelu? Pa danas ćemo kao i obično imati još jedan tutorial kako da instalirate GTA San Andreas na vaš telefon. Znači nema onih mučenja preko kompjutera, nešto kao što neki stavljaju, vidio sam klip, traje 15 minuta da ga skinem, mislim stvarno. Sada ću vam pokazati kako to da uradite. Kao prvo, hvala Marku Saviću, on je dao ideju za ovaj klip, pitao me u komentarima, hajde snimi molim te klip kako da instaliram, pa ajde rekao da snimim. Treba će mi jedna aplikacija, to je Aptoide, evo vidite to je Aptoide, sad sam pokazao. Link za ovo ću vam ostaviti u deskripciji dalje, pa tako da možete da skinete. Uđite znači u Aptoide. Mislim da kažem ovaj San Andreas jako dosta zauzima, tako da neće moći baš na sve telefone, zauzima oko 2,5 GB tako nešto, a tako da ne zamjerate. Evo ga, ovo Aptoide. Kliknite na ikonicu za pretraživanje i kucate GTA, odnosno GTA San Andreas, evo ga. Imate i GTA Vice City, eto. Ali eto, GTA San Andreas. Ja i to da vam ništa ne izbacuje, znači sve gluposti. I vidite imate dalje na dnu pretraži druge prodavnice ili search more, zavisno koji vam jezik telefon, meni na srpskom. Idete znači dalje, odnosno dole. Ostavit ću vam i ovaj link dolje u deskripciji, tako da možete da ne mučite se da nađete odmah. Evo sad čekajte da vam se očita ovo. Sad će. Meni ovo sad duže učitava zašto snimam. To sam više 1000 puta rekao. Vjerojatno sam više i dosadan. Hvala vam za onih subscribere sve. Vidite imate sad ovaj prvi, ali to nije to. Znači, i vidite ponovo tu nema ništa. Znači idete dolje malo i vidjet ćete ovaj. Pisat će vam 15.289 kao da je ljudi skinulo. Uđete u taj. Ostavit ću vam ja dolje link, tako da ne morate, znači da se nešto mučite, Boga pite šta. Znači samo bit će vam ovako odmah nađen. Evo vidite, pravi GTA, nema šta, vidite, sve Big Smoke i ti likovi. Evo vidite, znači sve je odrađeno kao na PC-u. Ja igram na tabletu svome, igram na Sony Xperia Z2, pardon, njega sam skoro dobio. Znači to vam je to. I dakle, ja vidite, dosta jako zauzima 2, ja pišete ovdje, size 2,62 GB i samo odete tu install, ja neću jer neću da trošim sada džaba memoriju. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se ovaj klip svideo, lajkujte i subscribeujte. Ćao!